Završetak osmogodišnjeg školovanja. Učenici osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi proslavili su na maturskoj večeri upriličenoj u restoranu Horoskop. U ovoj, jednoj od uspešnijih generacija novopazovačke škole, ima 177 učenika osmih razreda, a 14 učenika su ponosni nosioci Vukove diplome. Moram da priznam, ako u toj generaciji imate jednog Kovačevi Dejana, Milanović Minu, Komocic Isidoru, Bosić Unu, Kešelj Nađu i još njih, da kažem, jedno desetak, onda zaista sve riječi hvale i zadovoljstva ne mogu se opisati reći. Znači, generacija je prilično dobra, mi smo zadovoljni, prvo nismo imali problema vezano za disciplinu, dosta učenika ima odličan uspjeh, a naročito ovi učenici koji smo isticali, naravno sa Dejanom Kovačevićem koji je učenik generacije, je jedna dobra ekipa, odnosno jedna dobra generacija. Mi se nadamo da će oni nastaviti i dalje da budu uspješni, da će odabrati škole koje će im pružiti mogućnosti da napreduju u pojedinim zanimanjima, odnosno predmetima gdje su se ovdje posebno isticali. Svršeni osnovci kažu da će osmogodišnje školovanje pamtiti po druženju i dobrim nastavnicima. Sjećat ću se najviše dobrih stvari i stvarno divnih ljudi koje sam sve upoznala. Po čemu ćeš pamtiti tvoje školovanje? Pa po tim lepim stvarima, po svojim drugarima. Ovo je neobično jer je ovo jedini dan u mom životu kada slavim malu maturu. Što očekuješ od večerašnjih provoda? Pa sigurno da će mi biti lepo i lepo ćemo se zabaviti. Koji je doživljaj obeležio tvoje školovanje? Šta je to bilo najinteresantnije tokom 8 godina? Da li možda ekskurzije, druženja? Šta je bilo interesantno? Pa druženja i ekskurzija. Najlepše je bila ekskurzija u 8. razredu kad smo išli za Đavolju Varoš, Prolom Banje itd. Koji su ti planovi za budućnost, posle matematičke gimnazije? Šta je tvoja vizija? Pa ako prvo upišem matematičku gimnaziju i uspešno je završim, želim ili da odem na prirodno-matematički fakultet ili na elektrotehnički fakultet. I da ostaneš na fakultetu? Da. Da li planiraš možda odlazak u inostranstvo? Pa ne znam, vidjet ću. Ako se poboljšaju ovde uslovi u Srbiji, možda i ostane. Učenici su se okupili u školskom dvorištu i nakon zajedničkog fotografisanja krenuli su peške do restorana Horoskop, gde su proslavili malu maturu.